I pozdrav ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu. Danas, ljudi moji, danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu. Sa nama je tu Šone koji govori da li je moguće. Da li je moguće, lajkujte, slušajte me ovako, za nastavak Minecraft preživljavanje na ostrvu idimo 30.000 lajkova, jel može? Može, ako želite nastavak, aha, a znam da ga svi želite, svi na Infogameru ste tražili preživljavanje na ostrvu, tako da evo vam ga ljudi moji i nastavit ćemo ga malo češće snimati. Te ljudi, najjača majica, ako želite da kupite majicu, link je dole u deskripciji, znači možete platiti pouzećem, ne treba vam kartica, tako da naručite i za koji dan će majica biti kod vas, to je to. A sad, možemo da krenemo, Šone, da li si ti spreman? Ajme tu objasniti. Spreman. Šta ćemo danas spreman, da radimo na našem ostrvu? Ne znam ja nigdje smo mi stali da ti ja Nija, stvarno ne znam, znači šta se desilo s našoj ostrova, ljudi moji, ja pojma nemam, ali ono je, izgleda brutalno, znači, izgleda prejako naš... Ostrov, šta je tu, šta je... Šta je bilo? Šta je to bilo? Ha? Ma šta si to čulo? Ma čulo se da ljudi lajkuju klip, ali šta će čuti, ajmo dalje. Ljudi, ajmo ovako da prođemo kroz naše ostrovo, čisto da vidimo, da se prisjetimo čega tu sve ima, tako da Šone... Nemoj mi se tu igrati, slušaj ovako. Sjećaš se kad smo napravili ovaj ogroman spawner? Sjećam kako se ne sjeća ko da je juče bilo. Ko da je juče bilo, a još radi, još radi. Još radi, napravili smo ovdje nether portal, napravili smo ovdje fishing farmu, ajmo dalje, znači šta smo još napravili, produžili smo ostrovo, brutalno izgleda ono, what the fuck, ljudi moji, znači izgleda prejako. Pa Šone, tu su još ove dvije konjače kod nas, čovječe. I ona riba, sjećaš se kad smo ribu ubacili u vodu dole? Gledaj, još je tu. Još puta. Ajde ti snima. Nemoj, majmo, ne da, slušaj me ovako. Ovdje iza smo isto produžili i ima baš dosta prostora, ali želim da vam nešto kažem, ljudi moji. Želim da vam kažem da pišete dole u komentar imena za Šonetovu i moju mačku. Znači, želim da vidim jedno 10.000 komentara s imenima nekim kreativnim, tako da Šone, reci. Impe, pa imamo 10 mačaka. Nema veze, ne kažu dva imena, pa za dvije mačke ćemo dati imena. Tako da, kasnije ćemo davati još, a vi ništa ne brinite. Šone, mrak je, mi ništa nismo uradili, moramo nešto da uradimo ovdje. O, Impe, skonto, ja i zaboravim da ti imaš ono čudo kad te udarim da se ja odbijem. Jaba, inače, ima li ovdje jaja da vidimo, ima, ne idi mačke. Ma šta radiš mačko tu, nemoj daj mi kokoši. Mačo, ne, vi budali. Nema Impe nešto kokošaka. Ma nema ni kokošaka ni jaja, hajde, nema veze, nije ni bitno. E sad, šta se dešava za našim seljacima i golemima? Tu su golemi seljaci, spavaju, pogledajte. Ma ovo je prebrutalno, znači golemi čuvaju naše seljake, tako da to je ekstra. A sad, hajmo u kuću, napokon da odspavim. Aj, Impe, pokinj ću, dobre. A joj, jes bilo fino spavat. Ma šta je bilo, bilo fino, a ja? Što ti mačko radiš tu? Mačko, to je moja mačka. Nije, to je tvoja mačka. Dobro, ljudi, pišite, znači imena za mačke, ponovo da vas napomenim. I rekli ste svi da maknemo kaktus iz kuće. Eto, maknuli smo ga. Ovaj je Šone konj, postavio kaktus. Čekaj. Ti si konj. Gdje je pjesak, Šone? Pjesak nam dao. Pa da postavimo kaktus. A, evo. Postav tu pjesak, maj pa dalje. Pa, ja ću reko da... I ovdje ćemo da postavimo kaktus. Šta je ovo, majim? Šta je bilo? Pa udara se nešto, gdje ga udar ti? Neću, hajmo ovako Šone, hajmo da napokon počnemo nešto da radimo. Hajmo da napravimo... Ali imaš to u planu? Imam. Šta? Mnogo će ljepše izgledat ova naša kuća kad dodamo dimnjak, znači da se malo puši iz nje. Dimnjak? Ja. Au, to će već biti ludilo, oči života. Hajde sad ovamo, hajde da ga napravimo. Slušaj Impe. Slušaj me ovako, slušaj sad. Treba, ajde ti napravi dimnjak, a ja ću napravim campfire. Ajde. Dimlja, pa od čega, kojih blokova, nešto ne je logiki. Joj, vidi, cigla bi dobro došla, čovječ, ali nemamo cigle nigdje. A nemamo, brate, cigle, pa znaš da će... Možda dole negdje u vodi ima gline. Idi potraži, hajde požuri. A ja odo ovamo, inače ljudi... No nema Impe. Što nema, kako nema? Nema budali, pa znaš da je sve ovaj šljunak ispod nas. Ma ne pokušaj da pronađeš, možda ima. A ja odo da im kako se pravi campfire. Znači, campfire se pravi od stikova. Od čarkola ili tikola i od drva. Dobro, to nije teško, tako da hajmo mi da vidimo da li slučajno ovdje imamo ti stvari. Čakaj, drva bi trebala da budu otprilike ovdje negdje, jel tako? E, evo drva. Ajo, pa nemamo. Šone, imamo problem.
Kakav balansa problem? Nemamo puno drva, nemamo uopšte puno drva. Pa zasadi konjine, da moramo se vratiti u formu sa drvima, bolam, bolam, pa nemoj realno, realno, znači ima ona naša farma ovdje iza, tako da. Impe, impe! Šta je bilo? Tu, pa ja sam kraj, ma ja sam legenda, ma ja sam... Što si kraj? Pa eto, pa je Caši kad se vrati, met me za jedno 3 minute sam tu, jezda sam malo podaleko, ali bože moj. Čekaj, men treba sekira, joj, nemam ni sekiru, oček da napravim, evo ima irona, tačno za sekiru. A mislim da mi neće trebati puno. Al, hajde, ipak ću da srušim još jedno drvo i mislim da će to biti dovoljno. A joj, nisam provjerio da li imamo uglja, Šone? Da li mi igdje uglja imamo? Imamo, imamo, često ima, brazo. Ozbiljno. Aha, opa. Vidi, vidi, a, jel valja? A, čekaj, otkud ti kocka majmune jedan? Pa silk štaš ti imamo konjina jedna. Ajajajaja, čekaj, kod kocka kad dobiješ one grudvice, ali dobro je. Tako da super, imamo sad i glinu, tako da Šone to moraš... Odrasa tu da se peče. Moraš da ispečeš da bi... Aj, ove mušice jest dosadna, znači moraš tu da ispečeš da bi napravili kao taj neki dimljak. Ništa stibala, nemoj skrat. E sad, aj ti meni samo nađi negdje uglja, ko što ja... Pa evo ti ovdje dole, brate, vidiš šta ima uglja. Gdje? Evo ti ovdje, koliko treba? Ovo, nemam pojma, čakaj, ima li ovdje gdje? Evo, ima čitav stek ovdje. Evo ovdje, pa ima ovdje drva, koja sam ja budala. Ja i zaboravio na ove dole čestove. Otvori ovaj čest ovdje, brate. Koji? Ima stek skoro, evo ovaj. Ej, odlično, odlično, tako da, ajmo mi to sada napravimo. A, druže, pa znam se ko je doktor igri. Znači, campfire. Campfire, koliko ćemo napraviti? Jedan će biti dovoljan, znači, za ovo. Tako da, hajde više, jesi ispekao to? O, impe. Šta je bilo? Konju jedan majmunski! Šta je majmune, pa šta sam trebao? Joj, ljud moj, ovaj što ne budala. Ja mislim da se ovo mora peći kako bi dobili ovaj glinu, šta već one, brikove. Pa jest, je, majmune jedan. Šut majmune, čovjek peče blokove, haj nema veze. Jest, evo ga, brikovi su tu, tako da. Daj mi onda, daj mi ono čudo im. Koje čudo? A bježe odatle, vidiš da sam zauzeo, pa daj mi onu običnu lopatu, bolno ne mogu. Ma otkud mi nema, ja vidiš da rukom kopa. Joj, znaš kako će ovo da bude brutalno, brate, ja tebi objasnem. Ma izgleda će preako, možda umjesto ovog da stavimo kao ovako ovo, a? Jo, pa gdje stup kuće ruš majmune? Pa ovo će biti kao stup kući, šut biće preksno. Tu će biti dimljak drži čita u kuću. Ne, govna, tako mora da bude. Ne, ne, izvori kad ne budale, ma ja, pa i nek bude, nekada. E, tako, čekaj. Kad ne budale, nek i bude. Daj mi još tih brikova, hajde požuri. Evo, konjino, evo ti ovdje 13 komada, sve ti to napravim kako treba. Odlično, znači, toga mi dosta treba, tako da. Uzdok! Stavljaj brikove, znači imam 4, mislim da će 4 biti dovoljno. E sad, postavimo ovdje još ta 4 brika. Čekaj, kako da sad popnem ja na kuću ovu našu. Evo. Pa merdev nama. E, to je to, znači, 1, 2. Ajoj, možda još jedan bude dovoljno. Evo imam ja. Postavljaj tu. Wow. E, čekaj, sad bi ovdje negdje trebali da postavimo campfire, ali da se kao ne vidi. E, ja. Možda ovdje? Ajoj, ne, ovdje će se vidjeti. Vidite, brate, gdje podigni za još jedan blok, bez zajebanci. Možda, e, tu, evo ovako. Da neću to zapalit kući. Ne, neću to kuću zapalit. Misliš? Al problem je što neće da ide gore ovaj. Evo ide, brate. E vid, stvarno ide. Pa ide, bez zazna. Ajoj. Impe, ako mi ovu kuću zapali, zapalit ću te. Aj, neće, ne brini. Vidim kako se dimi. Haj, oh my god, ovo je brutalna stvar. Ocjenjujte dole u komentare od 1 do 10 kako vam ovo izgleda. I, ali vidiš ti kako ova jedna sitnica znači ono. Jedna sitnica dosta znači. Čak lijepo izgleda ovako odavde, Šone. Izgleda, ali mi izbi oče. Izbi mi oče, vidim da svjetluca izbi. Čekaj da ti ja izbijem oče. Konju jedan! Kome oči izbijat majdana? Hajde da imamo što ima kod celjaka. I, dođu vam da ima, oće li te napadati dalje golem? Sjećaš da te ne voli. Znam kako će tebe napadati. Gdje zvek? Eh, hajde sad. Hoće li me napadati, da vidim. Golemčiću! Neće, mene golem voli, majmun jedan. Neće, ni mene, Aman me zavolio. Tuuu, legenda Paridi. A sad kad ja tebe udario... Neće opet, dobro, nema veze. A ja tebe. Ne, govna, što ne, hajde vidim. Gdje udari ovo? Koje? Ovo, seljaka nekog udara. Neću seljaka da udaram. Ajde ba, nemoj biti. Joj, vidi oni naši sa broda, sjećaš se ti njih. Što oni pederi? Slušaj me ovako, ajmo i mi ponovo da odspavamo, jer sutra imamo jako veliku ih obaveza. Dolazi spavaj. Može. Moramo da napravimo još campfire-ova. E sad, za campfire-ove nam treba još drva, tako da ajmo malo da to preradimo. Da vidimo camp. Je zasadio ti ona drva, brate, jesi? Koja drva? Ona, vam napolj.
Pa šta evo ono... fali im još? Čega mi još fali? Stikova mi fali, pa što ne kažeš, budalo jedno. Evo, imam ja stikova. Evo, evo imam sad, tako da idemo napraviti još jedan. Idemo napraviti još jedan. A, imam tri campfire-a. Šta ne? Od campfire-ova ćemo da napravimo most. E sad, kako ćemo mi most da napravimo? Pa ja ću tebe da nabijem. Pa šta je sad, na šta će te most ličit, majmo ne da od campfire-a? Biće dobar most, vjeruj ti meni, samo što nemamo drva da mi napravimo išta. Ovdje. E, pa ti skriv za tog majmune. Idi dones drva, haj požuri. Alo. Pa hoćeš li više doći konju jedan, čekam te hoću godinu. Hoću bolan, evo ti jedno. Eh, tako, to. Molim. Te je budalo. Evo ti još jedno, nemoj se ljuti na mene, bjesi. Ne, halo, išao tal. Evo ti, evo ti. Eto, eto. Tako, konju jedan majmunski. Dosta majmune, jedan majmunski. Slušajte me ljudi ovako, mi ćemo ovo da preradimo. Imamo li mi ovdje gdje crafting table, Sean? Pa trebalo bi da imamo, ali pošto s ti kolje očigledno da nemamo impe. Impe, gdje je crafting table, evo ga, brat? Evo ga, tu je ništa ne brzo, znači treba nam stairsa malo, stairsa, eto će biti dovoljno. Ljudima kuće je bolja već u nas. Jest, realno, ali šta da se radi. Znači, postavimo, ovdje nekako imamo najviše prostora, tako da postavimo tu stairse. E, meni treba jedan bucket s vodom da ja ovu vatru ugasim, tako da ugasi, to je to. I ovako kad bude išlo do tamo, to će baš onako izgledat ko most. Možda vam sad ne izgleda, ali evo sad ću ja to da... Biće ovo brutalan mostićim. Šta je ba ovo što ne ovoliko? Šta je bolom, pa most majmune šut, ništa ti se skraj, skraćamo mi njeg. Ovo nam je ono da djeluje profesionalno šut. Ja vjerujem, odo ja napraviti još ovih campfire-ova. He, ovo mislim da će biti dovoljno, što ne, napravio sam 23 ova čuda. Šut, ja sam išao po ovu ogradu, brate. Dobre, znači postavimo tu. Jaj, stani. Eto, jedan mi već ode, imaš li silk touch slučajno? Silk touch slučajno imam. E, sad, gdje sruši ovaj ovdje? Jaj, gori, Šone, gori! Gori, gori, gori sve! Gasi, alu! Šalim se, ništa ne gori, to ćemo lagano da ugasimo. I morao sam izmijeniti ovaj malo, vidite, raspored. Veš, kravo! Nije ovo možda za tebe, a joj, ne znam šta ćemo ovdje Šone da uradimo, pošto će krave da prelaze tamo. Ovo impe zapali! Šta se zapali? E, impe, imam, daj mi sekru, brat. Joj, vidi je dobar most, čovječe. De, od vam sa strane ga pogledaj, dođi vam. Sa strane? Dobro. Joj, odlično, dobro je to sa stairsima, ne sa stairsima, sa ovom ogradom. Fensom. Sa fensom, to nastavi raditi, ne znam da li ja imam, imam 4 komada, evo ti. Evo ti, 4 komada, hajde ti to završi. I to će biti odlično, joj, most je brutalan, znači, pravi smo dizajneri, ma nema šta. Ma nema dalje. Tamo kravo, jed govna. Nije ovo za tebe. To je to, most je završen i izgleda stvarno, stvarno brutalno. Isto i ovo ocijenite od 1 do 10 dole u komentarima. Polako uređujemo naše ostrvo da na kraju bude nevjerovatno. E, posle 50 epizoda, znači na 50 epizodi vam dajemo download link svijeta. Tako da očekujte, čekaj Šone. Mislim da bi nam trebalo sad, za jedan novi projekat, mislim da bi nam trebalo kamera dosta. Stani, ali misliš na isto ono na što i ja mislim? Na to mislim, ljudi, znači, u Šonetovoj epizodi radimo taj projekat, a Šonet ti idi po kamen. Haj, molim te, znači, požuru, treba će nam stvarno, stvarno dosta kamena. Ako želite da vidite kakav projekat Šone i ja radimo u njegovoj epizodi, dole vam je link u deskripciji, ljudi moji, tako da požurite. Šta je bilo, Šone? Ne još vjerova šta sam našao, brat. Šta si našao? Aj cijela zdolj odmah da vidiš ovu. Čekaj. Aj, šta si našao, konju jedan, govori! Ludnice, ne smijem te reći, moraš vidjeti. Znači, ako ti kažem, nećeš mi vjerovat životan. Aj.